Kao što ćete videti, borbeni paket je sazdan od tastatura i računara, jer je reč o caps lock jurišlicima i enter diverzantima. Nažalost, reč je o ljudima koji se zavetuju, ali se zavetuju na 3%, a ne u Kosovo, i koji su spremni da sarađuju s onima koji su bežali u Rumuniju ili puškali braću Mazreku i hiljade terorista, tobože braneći interese Srbije. Ne brane oni interese Srbije, oni brane svoje lične interese i stranačke, a ono što je interesantno, interesantno je da u taj veliki boj za Kosovo, u duhu Miloša Obilića i cara Lazara, pošto je da Vučić, Vuk Branković u njihovim očima, kreću uz pleh muziku i baju malo klinično, znate, ne brani se Kosovo u kafani.